Evo ovako. Pozdrav svim Beograđanima od slučajnog prolaznika Aleksandre i Kale, tako da sam stala da pozdravim, zato što on čuva ovaj naš grad. Evo, hoću da ti čestitam rođendan, koji po redu? 33. Evo, za kako zoveš ti? Aleksandra, evo, čestitam ti, Aleksandra, ovo je javno rođendan, koji, 33? Normalno. 33, ideš prema sreći. E, hvala, to je divna čestitka. Znači, evo, obradovala si me osmehom i ne znam šta ti kažem. Eto, da to je lepo. Da si mi živa i zdrava i da i taj osmeh da uvek bude uz nas sve. Iznad problema. Odlično. Znači, smej se i kad ti nije do smeha. Bravo. To je, on kaže, ono poenta. Yes. Bravo. Živa i zdrava i nek ti da Bog sreće i napravi tortu sebi, ono. Naravno, torta sad ide se. Evo, idem ja za tobom, ono. Ajde, vidimo tek, se. Čekaj, da ti ispratim barem. Ne mislim to, nego kažem ovako, ovako s kamerom do ćoška. Do ćoška. Evo, pratim devojku do ćoška. Ćoška. To kaže, barem nešto, ono. Ja volim da se družim sa ljudima, ali ljudi nemaju vremena puno za mene. Ne znam što, tako je to. Jednu ženu sam snimio, mnogo je bila divna i tu negde ovako kako je sam istreo, išao sam s njom tamo do Merkatora, mi smo se ispričali i svako je otišao svoju kuću, a se barem ispričali. Pa eto, to je lepo. I ovako kako smo sad to šetali, ja i ti. Da, ali meni znači to. Jer normalno, šta? Ali super ti je ovo, stvarno, samo nabaviš. Ali to mi je jedini razlog da budem normalan. Kako kaže, bavite se sportom, ua droga. A? Jeste ne droga. Jesi na Facebooku ti? Imaš da se... Imaš ti? Ja sam Dragan Otašević, ako budeš ono bila u prilici i to. Naću te Na Dragan Otašević, posadji mi u inbox, kaže ja sam devojka ova i... Ovo što imala rođen. Pa ne znam, kaži ova divna devojka iz 30. bloka. Ja. E, hvala ti, Kale, moram da idem. Evo, ajde, se pozdravimo. Mnogo mi drago bilo s tobom. I meni isto. Evo, divna devojka, nek te sreća prati. Takođe, ja tebi isto želim. Ovo će biti klip će se zvati Divna devojka iz 30. bloka. Može tako? Može. Mnogo si me obradovala. Bio sam nešto tužan, nešto sam zabagovao. Eto, to mi je drago da su neki danas tamo. Ali taj osmeh tvoj vredi više od bara i od celog ovog 30. bloka. Hvala, da nema tebe, džaba ti i 100 blokova. Da nema pozitivne energije. Hvala, vidimo se, moram da idem. Hvala. Ajde, pozdrav, brane. Pozdrav, brane. Nek te sreća prati, brane. Ćao. Brane.